Noć. Finski front. Sneg i tišina između eksplozija. Još nikada u životu nisam govorio s tobom, ali večeras, Bože, želim da te pozdravim. Govorili su mi od detinjstva da te nema, i ja sam ludak poverovao u to. Noćas iz kratera granate gledao sam zvezdano nebo i prvi put shvatio kako velika može biti obmana. U tom mraku usred pakla pojavila se svetlost i ja sam te, Bože, konačno prepoznao. Bože moj, ako noćas dođem, hoćeš li mi vrata otvoriti? ako padnem u ovoj noći, hoćeš li me prepoznati? Jer tek sada vidim da nikada nisam bio sam. U ponoć kreće napad, ali više se ne plašim. Ti nas gledaš iznad ovog dima i snega. Možda ti večeras pokucam na vrata, iako ti do sada nisam bio prijatelj. Hoćeš li mi dozvoliti da uđem kada dođem? Čudno je, ja plačem. Bože moj, danas sam progledao, oprosti mi, Odlazim sada i ne verujem da ću se vratiti. kako je čudno. Smrti se više ne bojim. Nađeno u šinjelu vojnika Aleksandra Zacepa. Nađeno u šinjelu vojnika Aleksandra Zacepa.